Ti si te Hajduk, kao? Zovem se Gligorije Peciko za Hajduk. Hajduk. Primite lepo novog druga. Ja sam Hajduk. Imala je. Diši, nemoj neko da mi ne diše. Pričaj mi. Nisi mi rekao kako ti je u novoj školi. Good! Griša moj. Nijansiraj. Ne pritiskaj toliko šacinje. O čemu sam pričala? U Nušiću. Nemaš ti pojma, Peciko sam. Zašto je ovde minus? Nestaj se, dušu. Bež na mesto ti. Daj mi. Dežuriš, mali? Hoćeš da me odvališ do kuće? Vesna i Hajduk su ceo dan bili na Kalemegdanu. Išli su na panoramski točak i u vojni muzej i ljubili se. Dobro, Đorđe. Sad ste ga ugasili za sva vremena. Nalazimo se u 7:15 ispred pozorišta. Ja bih voljela da ti dođeš. Hoće počne. Izgleda da neće doći. Šta ćemo sad? Jesam vam pričao ja kada sam išao na ekskurziju na Tjentište? Onda kad si ti osvojio Nađu. Ko je? To bila Nina. Je bila Nina? Ja smo svi na broju? Da. Znaš, ja škartiram unutračem Vesna Đukić čezme. Vršio si svaku meru. Dosta mi te više. Taj sam.